izašlo van, došlo nje slabo. Došlo nje slabo. Ne, reći, kada je bila kad je bila na barci, jer nikad je bila na barci, ona dok je bila tu je bilo dobro iza je skužba. Da smo tu stavili taj projektor. Dizajneri zamislili da je sa svih strana, ali nažalost fizički se ne može. Ne možeš, ne možeš. Aha, da imaš. A ovo je, ovdje stojimo u onom izbočenju, ispod volte ulazu. Aha, zato da, na volte. Da, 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 da. E, sad je to iznad.